nedaleko od Valjeva u kanjonu smaragdne reke Gradac. Nekoliko beogradskih avanturista smestilo je pre par godina svoju novu poslovnu priču. Ljubav prema konjičkom sportu odvela ih je iz bučnog i haotičnog glavnog grada u pitomu prirodu zapadne Srbije, te kroz smeh naš domaćin priznaje da su sa zadovoljstvom poneli epitet novopečenih Valjevaca. Prvo što se desilo, dobili smo konja na poklon koji nas je u principu stacionirao u Valjevu. I onda smo krenuli sa časovima jahanja u Valjevu, gde smo konja držali kod naših prijatelja čiji se ranč nalazi nepunih 2 km odavde. Sama priča je prvo krenula kao privatni ranč koji je bio namenjen našoj satisfakciji i nekoj našoj ispunjavanje naših nekih želja i volja. Sad, komercijalno smo počeli da radimo pre nekih 3-3,5 godine, gde tokom zadnje dve godine smo se otvorili potpuno što se tiče turista, što se tiče škole jahanja, bilo koga koji je zainteresovan da nešto nauči o konjičkom sportu ili da se bavi time u principu. Za kratko vreme, Ranč Harmonija, ušuškani turistički biser, postao je mesto okupljanja brojnih ljubitelja konja, željnih nekih novih avantura i iskustava. Te se polako, ali sigurno razbija uvreženo mišljenje da je ovaj plemeniti sport rezervisan samo za dobrostojeće slojeve društva. Sveli smo to na neku formu gde je to jednako nekom bilo kom drugom treningu, futbalu, vaterpolu ili bilo čemu. Primarni cilj su nam ljudi koji vole konje. Sad, ne mora da bude to neko koje ima konja, koje već ima iskustva sa konjima, koje u principu koje nikad nije video konja, a voli konje. Naša klijentela su u principu najviše ljudi iz Valjeva koji dolaze na školu jahanja ili ljudi koji dovode svoje konje na pansion kod nas. Oni su nam redovni. U principu oni dolaze, najčešće ostaje konje i onda dolaze ili vikendom ili kada imaju slobodne dane preko nedelje i onda uživaju. U principu dođu, izađu sami na terensko jahanje ili ko ide sa njima i onda bude baš onako avanture. Ukoliko pak nemate prethodnog iskustva u jahanju, ne brinite. Dočekat će vas i osposobiti za uživanje u prirodi instruktori Slobodan i Dejan. Nekih mesec ili dva je potrebno da bi se steklo znanje koje je potrebno za izlazak na terensko jahanje. Jer terensko jahanje prosto zahteva malo veću neku sigurnost na konju, čisto zbog situacija koje mogu da se desi. Desi se da izađe kuče, da se nađe grana na putu, desi se nekad u principu i da se uplaši konj pa da se propne, ali to je sve nešto što se u terenskom jahanju redovno dešava. Mislim, to su neke normalne stvari. A da bi se poslovna priča i dalje unapređivala, tokom sunčanih prolećnih dana nema vremena za odmor. Užurbano se radi i sprema za nove goste. Radi se o tome da smo ove godine sklopili dogovor sa letnim kampom za decu iz Beograda koja će dolaziti na ture od po 7 dana u pratnji nekih 4 ili 5 instruktora. To će biti male grupe deca, što je jako važno jer će oni imati više vremena da im posvete samom njihovoj igri, njihovom razvijenju. Većina njih će naučiti da jaše. Mi se nadamo da će oni da će stići za tih 7 dana da steknu bar neke osnovne ona znanja koje su potrebna. Van toga oni će imati aktivnosti koje su vezane za reku, za šumu i za neke zaboravljene sportove ili dečije igre koje u principu oni nisu imali gde da vide. Čak će imati mogućnost ko ne bude hteo da spava u hotelu, moći će da spava u šatoru pored reke ili na brdu koji se nalazi iznad ranča. Imaće tri opcije da biraju gde će da spavaju. S obzirom da je Ranč Harmonija postao nezaobilazna stanica brojnih ljubitelja prirode, entuzijasti iz Beograda uspeli su u svojoj nameri. Približili su konjički sport kako neustrašivim mališanima, tako i nešto starijim avanturistima u ambijentu koji ostavlja bez daha. Prirodnom rezervatu najčistije srpske reke Gradac. Zato, ukoliko biste i vi da se oprobate u nekim aktivnostima za koje do sada možda niste bili dovoljno smeli, pravo je vreme. Krenite put Valjeva, nezaboravna avantura vas čeka.